svima, imamo razvoj događaja. Kum je video one moje jadne karaoke od pre neko veče i šta, pozvam večeras da idemo negde malo da pevamo prave karaoke i idem jer dugo nisam i... A to realno volim, ranije smo puno išli i zašto da ne, malo da se zabavimo nešto, okajamo, popijemo piće. I ne sada se nađem sa njim, pa idemo njegovim kolima, kupimo još neku drugaricu i tako, ovaj. Biće zabavno, sve o svemu, jedva čekam. Ja petak i žarovi posle.